Na mestu porodične kuće Đorđevića, ruševine. Kada je pre desetak dana zatekla ovaj prizor, vlasnica Mica Đorđević bila je u šoku. Sad se osjećam kao ruševina, odnosno kao ova kuća. Sve u meni visi baš ko što visi ovo dronje iz kuće. Žena je došla da mi kaže da se obrušilo brdo i zatrpalo mi kuću. Kad su deca došla, videli su da su stvari mašine. Čije su mašine, ne zna se. U saopštenju koridora stoji da je odgovoran neko od podizvođača, o čemu ih je obavestio aktor, izvođač radova na ovoj trasi. Eksproprijacijom je, kaže Mica, predviđeno samo rušenje pomoćnog objekta, ne i kući. Međutim, kada su ovde pre 5 godina počeli radovi, morala je da se iseli jer je ostala bez prilaza, struje i vode. Rekli su da im objekat ne treba, da njima to ne treba, a ja kažem kako ja onda da živim kad nemam put, nemam vodu, nemam struju, sve je to odsečeno. Od tada vodi borbu sa nadležnima. Svi zahtevi za eksproprijaciju do sada su odbijeni. Njihovo je objašnjenje uvek da postoji ekonomski interes za korišćenje objekta. To je jedna rečenica kojom oni opravdavaju eto svoj takav stav, ali je očigledno i laiku da tamo uslova za život nema. Porodica će podneti krivičnu prijavu i tužbu za nadoknadu štete. A dok čekaju reakciju nadležnih, Mica u 70. godini i jedan od njenih sinova sa porodicom žive kao podstanari. Ja posle ovoga mogu da umrem zajedno sa ovim ruševinama, da se srušim eto i da me nema. To ništa mi više ne znači. U koridorima Srbije kažu da je izvođač radova dužan da nadoknadi štetu ukoliko nadležni utvrde da je do nje došlo. Nalaz veštaka čekaju već 10 dana. Za Vesti iz Pirota, Ljiljana Pavlović.